Kada čujem to suočavanje sa prošlošću, prvo mi na pamet, prva asocijacija mi je strah. Prvo što pomislim je strah, onda odgovornost, a onda i negdje nespremnost da pričamo o ovim temama. Jer su još uvijek tabu i još uvijek nekako ih ostavljamo ili da se same riješe ili da se naviknemo njih i damo ih vremenu zabavu. To je meni nešto što smo mi uradili i nešto čega se stidimo ili možda i ne, ali želimo da saznamo šta je bilo tada, kako je bilo i s neke distance možda da donesemo neki objektivniji zaključak, da nismo toliko osrašćeni, ali ipak je prošla ta distanca. Nekako izgleda da smo prinuđeni da učimo iz svojih grešaka što je najgore, a ne znam, to padne mi na pamet da čovjek mora da se vrati, da bude hrabar, da se vrati, da razmisli, da sagleda kako stoji situacija, kako je tada bila situacija, šta može da se ispravi od toga, šta ne može i da se na kraju krajeva pokaje ako je nešto loše uradio ili da oprosti ako je sa druge strane. Isključivo kroz činjenice, to jest prije svega kroz činjenice dokazane i utvrđene. Ova tema u obrazovnom sistemu i nije možda dovoljno zastupljena. Posebno ako se uzme u obzir da je istorija nekako skraćena na minimum časova. Tema je suviše ozbiljna, suviše široka, a nekako se samo prolazi znajući još i da je kraj školske godine, odnosno da se tema izučava na samom kraju školske godine, pa se nekako i preleti možda iz svih razloga zajedno. Istorija ne treba da bude teret o vratu novim generacijama, već treba da stvori preduslove da gradimo bolju budućnost. Škola tranzicione pravde omogućila mi je da na najbolji način razumijem dinamiku sukoba. Škola tranzicione pravde je zapravo odlična prilika da mladi saznaju dosta stvari upravo o ratnim zločinima, o našoj istoriji uopšte, ali i o pojmovima kao što su tranziciona pravda, suočavanje s prošlošću i kultura sjećanja. Zašto je važno da uče o prošlosti? Vjerojatno je otrcana fraza istorija učiteljica života, ali je u stvari to toliko stvarna. Istina je da negdje smo tu da ono što je bilo u prošlosti ne ponavljamo, posebno ove ovakve situacije kakve jesu, i da izvučemo pouku iz te priče. Vjerojatno će još puno vremena trebati dok nekako obrazovni sistem se navikne da obrađuje tu temu malo podrobnije i malo jače. Za mene igranje u predstavi Smrt u Dubrovniku značilo prije svega prikupljanje informacija koje nisam do tada nigdje ni čula, ni znala, ni uopšte se ja sa njima susrela. Igranje u predstavi Smrt u Dubrovniku je prvenstveno za mene bilo jedno učenje i da ja budem dio tog procesa je bilo jedno veliko zadovoljstvo i strašno sam ponosan na čitavu ekipu i na samog sebe što mogu biti dio te ponovno ispričane priče. Pa moja poruka za mlade jeste da budu hrabri, da se ne ustručavaju, da istražuju, da se bore za sebe, da se bore za svoja prava i da malo više čitaju. Mislim da je to jako bitno, da više čitaju. Mladima iz svoje zemlje želim da kažem da je dovoljno to što smo mladi, da smo i dalje neuprljani i da samim tim imamo hrabrosti i pokažemo smjelosti da koračamo naprijed nekako sigurno, bez uticaja, da ne dozvolimo da nas izmanipulišu. Mislim da su mladi ljudi danas mnogo hrabriji nego što znaju da su hrabri. Mnogo hrabriji od njihovih roditelja, mnogo hrabriji od njihovih profesora, nastavnika i tako dalje. I da vjeruju u sopstvenu hrabrost i kapacitet da se suočavaju sa mračnim stranama prošlosti kako bi
sutra mogli da živimo bolje, svi mi zajedno.